Linguista. Kako se zoveš? Luka. I šta si radio danas? Pušao. Pucao? Gde si pucao? U streljanju? Da. Ne hoćeš da vam pokažu šta si upucao? Bravo. I ka, šta si još radio? Jesi se družio s drugarima? Da. Je bilo naporno danas? Ne. Jesi se družila sa drugarima? Da. Trčala sam. Koju trku si trčala danas? Sa drugarima ili sa bakom i dekom i mamom i tatom? Sa nekim drugarima. Sa nekim drugarima. I šta si još radila? Jer si pucala? Da. Gde si pucala? U strelu.